Ja se pogrešno izrazila, jednostavno samo sam rekla da nije trebao tako da mi ovaj priđe i da mi se obrati tako. Sandra. S obzirom da te mensur uči kako, eto tako, da se ponašaš ovde i prema njemu i prema drugima, sad ću ja da te naučim nešto. Neće mensur se naljuti na tebe i ostaviti zato što ćeš ti reći svoje mišljenje. On ako to bude uradio, on je kreten, sam za sebe. Znači, jeste te ponizio, jer si ti prebledala sinoć. Moramo i da gleda kako je spremna da slaže onda. Apsolutno si prebledala sinoć. Ako javno slagaće i njega. Apsolutno si prebledala sinoć, ja sam stajala tik do nje. Kad je on izašao, jer je izašao stvarno besan, misleći da ne znam nija šta, kad je on njoj to rekao, njoj je počela ruka ovako da drhti, ona je prebledela. Toliko je u šoku bila da uopšte se nije pomerila u startu. On je rekao uđe unutra, odmah kreni za mnom, ona od šoka je samo stajala. Nije se pomerila. Nije znala da li da krene sa njim jer je tako naredio, jer smo mi počeli da gledamo u šoku. Znači Petar, ja ne znam ko je tu stajao još, znači stajali smo u šoku. Mimi je rekao. Kako ću da ga ucaramo života, neće mu biti život, pet para mu neće valjati. Uglavnom, ovaj, zaista jeste ponizio, jer je stajalo nas, čekaj mensure, stajalo je nas četvoro, petoro, jeste je ponizio, on je maltene zaurlao na nju, ona je se oduzela od straha i apsolutno te ponizio. To neće da to ostavi ako to kažeš. Nije trebalo tako da se ponaši prema tebi. Ja sam mu rekla kako da nije trebalo tako samo da postupi pre meni. Rekao je Petru da će mu se uzeti u život, da neće moći pjevati nigde. A ustraćim se svima vama, plakat ćete mi svi napolje. Svima nama svi ćemo mu plakat. Javno plakat ćete mi svi napolje, evo i? Ti javno prijatelj. Sve je dobro, Miću, evo, aj sad se ti pronađi, Miću. Ajde, ne sprdaj se, ćemo mi šedi dođe. Dobro, jes. Plakat ćete sa mnom oboje. Šalim se, boli me kura za vas, došli da radim pare, idemo dalje. Nastavi, Milice, ti si teo da dodaš nešto. Jesam, Milane... Što se mene tiče, ja sam... Pa jer, njena glupa dobacina. Pa ništa, Milane, momak je došao, kako se zove Ante, do mene i reka je, izađi, on me prvo od napolje zvao. Ja sad malo mi je čudno bilo. Ko? On. Petar. Ne, bre, ovaj drugi. O, ljudi, hoće li često ovaj momak, što je s njim noćas? On ovako, izvini, brate, nemoj da... Pa šta sam ja njemu slikao? A što bi se on ne slikao? Ja sam mu došao unutra i rekao sam da ne ispane da ti punimo glavu. Evo, pita, jesam ti tako rekao? Rekao je ovako, momak me zvao od napolje, dođi kao. Dođi. Ovo je gore sam se ovaj zvao. A što ima veze? Da ne ispane da njoj puni glavu ili neko, razumiš? Da sam mu došao rekao to. Stanite, čovječe Boži, pa znate li vi što drugo da kažete za toga? Ajde. Milane, on je ušao kod mene i rekao je puno je glavu, izađi puno je glavu. Ja nisam znao što se dešava na polje. Rekao, mogu zamisliti kad je... Moguće, Anto, da si ti... Stani, Milane, molim te. Ajde, bježte u pičku. On nisam znao. Pa jebite se tamo, boli me kurac, neću da pričam uopšte. Milane, ja sam sjeba... Ma neću da pričam uopšte. Ma me dižite. Ma neću da pričam uopšte. Ajde, ispoče, nisam to znali. Ma neću sa primitivcima, ma neću sa primitivcima uopšte da ustajem, čovječe, da vodim dijaloge, nemam potrebe. Anto! Da li je mo... Ustani, molim te, kad pričaš sa mnom. Da li je moguće da tebi čovek pre 5 dana rekao će otvoriti lopanju i pretio ti još ima snimak? I ti si otišao da su sliktaš prve godine. Ko ste vi ljudi? Ti nisi normalan. Da ne ispane da nešto da se... Evo ja. Ma on je to namjerno radio, bre! Da li ga je izmontirao, nema šanse. Nema teorije da se popravio. Pljuje ga na svakom čošku pitu šta je Milice radio prsti. Ja mi se šliktao. Ti njemu to pričaš, ti njemu dobrim odnosima. Pričaj! Ti niste drugari da bi ti njemu prenosili. Ti to mi dalje pričaš šta si radio s Milicom, sinom pričaš. Najveći neprijatelji ovdje, ja ti pričaš detalje šta si radio s Milicom. Ti sad ideš kod njenog dečka. Ja sa njemu samo došla i rekao... Šta imaš ti? Šta si ima da mu pričaš bilo šta, bro? Pa si imao ti je rekao da je ti da ne znam. Ja nisam, nemam dvije godine da ne znam. Neću da nastavljam priču, vidjeli su ljudi sve i neću da objašnjavam više. Ja tebi čudo što sam došao kod tebe. Milane, ti misliš da sam ja budala? Zašto ne bi? Ja bi izašao. Mislio sam, Milane, da se nešto strašnije dešava. Rekao kad je ovaj došao da mi kaže šta li se to dešava. Razumiješ, Milane? Ako ćemo tako. Završio sam svaku priču. Mislim, ne bi da nas dalje, ne znam šta da kažem, što već Lica rekao. Katastrofa. Pitanje za Sanju.